Predstavnici medija, još jedan veliki pozdrav i izuzetna je čast i zadovoljstvo što možemo govoriti Aleksandar Lutovac, dete naše kluba, potpisao svoj prvi profesionalni ugovor za 4 godine. Sale Ponikva u čuvenoj fudbalskoj školi fudbalskog kluba Rad, gde je prošao sve mlađe uzrasne kategorije, a prošle sezone sa selekcijom 96-97 osvojio omladinsku ligu Srbije. Rođen na Vidovdan 28. juna 1997. godine, kada je debitovao za prvi tim ove sezone, kada je postigao i svoj prvi pogodak u Novom Sadu. Takođe, Aleksandar je član omladinske reprezentacije Srbije za uzrast 18 godina. Sale, sve čestitke i tvoje se. Hvala. Pre svega bih se zahvalio upravi kluba i šefu Milanoviću na ukazanom poverenju ove sezone. I ovo je samo stepenica više i motiviše da nastavim da radim, da se fudbalski razvijem i da trenim. Veliko je zadovoljstvo potpisati za klub kom sam ponikao i koji mi je pružio sve i na meni je sada da to vratim na teren. Kad si počeo da treniraš, koji si u klubu, ko te trenirao? U klubu sam već 5-6 godina, počeo sam da trenujem kod Željka Mijevića, onda me je preuzeo Milija Žižić i na kraju me je preuzeo trener Nikolić. Takođe bi se njima zahvalio na svemu što su me naučili